ja ne, ne znam popusti. I si imao preko supermarketa, ne znam ko uvek me, neka me ja mnogo želi, a i po njoj koji maš, koji treba golema breva, ili ti ne bi te ceni da ja zvonevene, sto kada uleci, a direktorom su bi duveša da me svi, ja ne možem ništa da napravam da ješ. Direkcija da reši, direkcija da reši, su čija dozvola, su ničija, ima slobodna trgovija, slobodna konkurencija, slobodna konkurencija sprema kogo, sprema nas, a nije postojeno da trpi me, vi da te ne pretvorite u vednici, i poremuvate cenike. Ili života! Kraci, mi se kapira sesto, ti se skrip, videki mi beše stav da ti kažem to. E, bravo sesto, podojena žena reče. Dosta veće, svega nije ki ti postavi me cedite, će plati me isto kapi i minati od mesec. Duri ti ti napravi me cedite, kako što grevo vreda to na lirata. Ostavite! Samo da go vidiš je direktorom cestno zlatna pedelja u krba. O,